Polugodišnji koncert Osnovne muzičke škole Teodor Toša Andrejević bio je prilika da učenici prikažu stečeno znanje u ovoj 2021. godini. Na koncertu je nastupilo 15 učenika sa oko 20 tačaka. Očekivanja pred nastup iznele su Sara Subotić i Anastasija Aleksandrovski. Sviram violinu i ja mislim sviram jedno 5 godina, 6 sigurno. I svirat ću jednu solo tačku i jednu kamernu. Šta očekuješ od ove večeri? Pa mislim da će biti veoma zanimljivo i nezaboravno. Jako se radam, jedva sam čekala ovaj koncert, jako sam uzbuđena i mislim da će proći sve u redu. Od instrumenata su bili zastupljeni upravo oni smerovi koje deca mogu pohađati u izdvojenom odeljenju u Staroj Pazovi: klavir, flauta, harmonika i violina. Publika je imala priliku da uživa kako u popularnim melodijama, tako i u najpoznatijim primjerima klasične muzike, zatim pop i kamerne muzike. Nastavnica violine Ana Zorić izjavila je da je zadovoljna trudom i radom učenika u protekloj godini. Trude se đaci, naravno neko manje, neko više, evo već smo imali neka takmičenja, uspešno su prošle, evo isto to je pre svega bilo iz violine i sad evo za koji dan će učenici iz flaute da izađu na takmičenje u Beogradu, tako da eto već su i počela ta takmičenja, imamo i nastupe. Pažljivo praćeni i srdačnim aplauzima pozdravljeni nastupili su učenici na 4 instrumenta. Prisutni su zasigurno uživali u ovoj večeri i sa nestrpljenjem očekuju neki od narednih koncerata vrednih i talentovanih učenika.